Život, život piše romane, je li tako kaš? E, ali piše i viceve, i aforizme, pesničke zbirke, uopšte književno vrlo ambiciozan ovaj naš život ovih dana, vidjet ćete svi, napisao jednu jako lepu monodramu. Jer smo rekli da u pozorištu veži prava lova, pogotovo u Pirotu, tako kažu. Glavni junak te njegove drame je naša Jovanka, Joka Jakovljević. Vi ćete pogledati priču koju je život samo za nju napisao. Predlažem da počnemo ovu priču, ali ne od početka. Ne, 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 pa da vi možete lepo da pratite. Ne! Nego idemo od kraja, vidjet ćete. Vrlo dramatično. Iko, daj dramatičnu muziku. Ovo je dramatična muzika. Nalazimo se u tamnici provincijskog pritvora. Slepi miševi, pacovi od 2000 zaborovljeni kostori pupašave. Nisu prisutni, ali svakako nije prijatno. Naša Jovanka je u sobi za saslušanje. Očajna, pokvarene frizure, optužena. Član 367 krivičnog zakonika koji definiše krivično delo nuđenja mita glasi ovako. Ko slučajno lice obeća pakao drugu koja su prisutno su izme izvršiti mora koji ne bi smo izvršiti lične godine, mora zašto kaći kasno do 3 godine. Što je Jovanka Jovanović upravo i počinjela? Piše dalje smisku, dalje tekst osumnjičena Julije je prema navodima svoje šestice stupila u kontakt i pokušala da uceni lice volnim opštenjem s tim licem. Mislim sa telom tog lica, piše slika. I to prilikom prekršio član 10.13 krivičnog zakonika za koji je zakonom predviđen zatvorska kazna do 5 godina. To smo imali baš slika 3.5.8. Jeste Jovanka Joka Jakovljević, da. Kažete, na seminar? Kad? Sad odmah? Da kažem. A? Aha, mislim da, izvinite, volim se. Da, vidimo se, nema problema, prijatno i doviđenja. Vidi ovo, vidi. A mršava si Jovanka strašno. Strašno, reci mesto jedno.